Javnost je potresla stravična vest da je u Banjačkoj šumi pronađen mladić od 27 godina sa teškim opekotinama na telu. Filip Stevanović je na veliku žalost preminuo u bolnici od posljedica povreda, a kako mediji prenose, još uvek je misterija šta ga je nateralo da se sam polije benzinom i zapali i da li iza celog slučaja stoji sekta. Mladić koji je preminuo nakon što se 23. septembra zapalio u Banjičkoj šumi, svoje roditelje, prijatelje i kolege ostavio je da se suoče sa pitanjem zašto. Roditelji Filipa Stevanovića sumnjaju da je njihov sin žrtva sekte i da nije želeo da naudi sebi, kako su izjavili za jednu televiziju. Bio je izuzetno inteligentan momak koji je osvajao brojne nagrade u kvizovima i išao na takmičenja. Na dan nesreće otišao je na posao, ali je već posle 2 sata bio nedostupan. Kako su roditelji naveli, policija ih je kontaktirala i obavestila da je oko 17 časova primljen poziv iz Banjičke šume, odakle je Filip pričao 4 minuta sa lekarima hitne pomoći i sa njima. Policija je nakon toga proverila šumu, ali nisu uspeli da ga pronađu. Roditeljima predstavlja sumnju podatak da su njihovog sina sa lakoćem zapravo pronašli drugi drugarica. Kako mediji prenose, pred bolnicom se pojavio i Filipov kolega, koji je ocu mladića predao torbu od laptopa, kožnu jaknu i mobilni telefon, i to bez podataka i očišćen. Upravo taj momak je 2 dana pre tragedije dao otkaz, a nakon što je Filip preminuo, tražio je da mu se preda njegov lanac i prsten koji je nesrećni mladić nosio oko vrata. Pojasnio je da mu je njegov nastradali prijatelj rekao da, kada njega ne bude više, uzme lanac sebi. Kako su mediji preneli, na dan sahrane pojavila se i devojka koja je pronašla Filipa u šumi, rekla je da se zove Milica i dodala "vi skoro sa osmehom". Roditelji su sumnjičavi zbog činjenice da je cela sahrana snimana, a da ne znaju ko je osoba koja je to uradila. Na grobu su pronašli i karte u boji, a majka svedoči da je pred smrt svom sinu pronalazila fleke od krvi na donjem delu pidžame, za koje se Filip pravdao da su od raskrvavljene ruke. Ono u čemu su roditelji složni jeste da nije bilo nikakvih naznaka da je njihov sin bio depresivan i da nije bio spreman da uradi ovako nešto. E sada nastavljamo ovu priču u studiju. Pričamo o uticaju sekti u Srbiji. Gost 150 minuta je Dimitrije Pastuović, jedan od najvećih stručnjaka za sekte i predsjednik Udruženja za stabilizaciju omladine ZID. Dobrodošli u 150 minuta. Hvala. Vi ste, koliko smo razumeli, ove sve vreme i u kontaktu i sa porodicom i sa policijom. Šta je ono što možete da kažete u ovom trenutku? Prošlo je nekoliko dana od smrti mladića. Šta je ono što možete da iznesete u javnost, a da ne omete istragu? Da li je definitivno potvrđeno da je u pitanju sekta? Definitivno potvrđeno nije. Definitivno moje mišljenje je da jeste. Znači, vi znate da koliko puta sam demantovao da je sekta u pitanju kada ljudi obražavaju razne stvari. Ovde jeste sektno delovanje i sektni uticaj definitivno zbog raznih stvari koje su primećene i na licu mesta, zbog raznih stvari koje su dešavale i posle, zbog raznih naznaka koje su bili, znači recimo, koje vidim da niste objavili, a ja znam da mogu da ih objavim. Znači, a to su? A to su recimo da su na grobu nesrećnog mladića posle toga nađene... Tarot karte. Tako je. To nije sada objavljeno. Nije u prilogu, ali to pričali ste već na to. To su kao one Jugio karte, da. Što je, na primer, sekta kada ubija, kada u stvari, to se može reći ubija, iako je natrala žrtvu da izvrši suicid, to je takođe ubistvo po meni, jer lako je manipulisati sa decom, iako on ima 27 godina, ako je on bio veoma školovan, veoma načitan, obrazovan, dečko koji je pobeđivao na kvizovima, dečko koji je bio human, koliko čujem, bio je divno dete. Ipak je on samo dete u odnosu na neke manipulatore koje žive za to da bi nekoga, kako bih to rekao, odradili i koji se školuju za to godinama, a pritom imaju prirodni talenat za to. A da vas pitam, recimo, za ovu repliku prstan iz Gospodara prstenova. Vi ste rekli, ukoliko nije u pitanju replika, da može biti povezano sa sektom. Kako ste rekli da se zove? Derviške sekte, to su, znači, sekte odmetnute od islama, može biti taj koji, inače, islam zabranjuje pisanje zapisa po komadima nakita ili sličnih stvari. Međutim, džinđije, to je takođe jedna vrsta njihove sekte, i širbazi, koji su njihovi čarobnjaci, kako oni to nazivaju, to rade i to stavljaju. Ja poznajem, recimo, neke koji stavljaju na jaja, stavljaju vefkove,
jaja, da, kokošija jaja. Šta stavljaju? Na vefk, to je zapis. To je zapis, da. E sad, u ovom slučaju i dalje sve to negde na nivou pretpostavke. O tome i pričamo. Jasno. Da li se utvrdilo da li je reč o samoubistvu ili ubistvu? Po meni je ovde reč o samoubistvu. Znači, mali je poneo sa sobom stolicu, poneo je konopac, poneo je kiselu vodu, dete da pije, verovatno. I biro je sad postoji kod nekih sekti satanističkih kultova, kao što je red devet uglova, za koga ja mislim da stoji iza ovoga. Ne moram biti u pravu, znači nisam sveznajući, nisam Bog, naravno da nisam. Što na bolni način izvršiš samoubistvo, to ideš bliže njemu, to jest Luciferu. Ja mislim da ne postoji gora smrt od smrti samo zapaljivanjem. Čujete da su detetu preko 80% kože je bilo izgoreno totalno. Njemu nisu mogli da identifikuju otiske prstiju. Sve je bilo izgoreno. To je znači isključuje mogućnost da je on mogao da okrene telefon posle toga, je li tako? Jasno. Znači, automatski to stoji. A prsten jeste replika od... Jer Tolkien kad je radio taj film, on je kombinovao hebrejski sa arapskim i napravio taj jezik tih Mordreda u tome, mislim. E sad, još jedan podatak koji niste iznali. Postojalo su tri druga. On i njegova dva najbolja druga koji su sedeli zajedno iz matematičke gimnazije. Svako je imao neki predmet posle toga. Svako je imao neki predmet. Ali isto nismo iznali podatak da su u roku od 4 meseca i da su te osobe izvršile isto samoubistvo. Njegovi drugovi. Njegovi drugovi, on je treći. E sad, još jedan interesantan podatak. To su pričali roditelji, te mogu i ja da kažem, ja naravno znam, da je posle smrti njegovim roditeljima jedan momak tražio da se preda taj deo nakita o kome govorimo, jer je to bila Filipova želja. Pa vi razmislite šta je namera tom mladiću koji želi taj deo nakita kod sebe. A vi ste također savjetovali porodici da taj komad nakita nikako ne preda. Nikako ne daje, jer to se ide, ja ne bih da dajem savete da ih učim. Ali zašto recimo taj deo nakita nije u okviru policijske istrage kod policije? To morate da pitate njih. Nije moje da vam kažem, to je moje da im pomognem koliko mogu, a da pričam zašto nije, ne znam. Na kraju krajeva, najbolji mogući stručnjak u policiji, to je Isailović, radi na tom slučaju. Često smo u kontaktu, savjetuje se sa mnom, mogu da kažem da smo drugovi i on će to rešiti, to je 100%. Možda je već rešio, ali postoje još dosta podataka koje ja ne mogu da vam iznosim, a vezano definitivno jeste sektno delovanje. Ovo jeste sektno delovanje. Eto, kad se definitivno potvrdi da je u pitanju sekta, vi ste neko ko godinama, ako ne i decenijama unazad, radi, bori se protiv raznih oblika sekti ovde u Srbiji. I evo recimo, šta je to što onda mladu osobu navede da oduzme sebi život ili da bude ubijena na ovakav način? Kakav je to uticaj sekte? Šta je to što je mladić u ovom slučaju, ukoliko se utvrdi da je delovanje sekte u pitanju, mogao da duguje sekti ili na koji način je izmanipulisan od strane pripadnika iste te sekte da jednostavno na kraju sebi mora da oduzme život ili da pristane na to da ga neko ubije? Sad, pazite, lepeza je široka. Ne postoji, ne mogu ja da pričam, ne mogu da generalizujem stvari i da kažem njega su. Stalno govorim, ovo ponavljam uvek, da ne treba nikad zanemariti činjenicu. Za njih rade timovi psihologa, psihijatara, sociologa, sad i IT stručnjaka, ljudi koji umeju da se bave ljudskim mozgom i koji vrlo lako mogu da manipulišu, pogotovo mladim momcima, koliko god onda je bio, on je dečko bio naivan. On je dečko škola, čitanje, učenje, nije bio neko ko je mogao, makar momci s ulice bi mogli to da pročitaju vezanih očiju. Ali takva dobra deca poput njega, što je najgore u svemu tome, ne mogu da pročitaju. Mogu da manipulišu na razne načine. Druga stvar, postoje stvari koje... Ali više puta ste izjavili, izvinite što vas prekidam, da oni ucenjuju. Ali na koji način ucenjuju? Pa eto, na primer, ja znam slučajeve gde su bili, ko je skoro bio, gde je bila ucena, ili ćeš ti to uraditi, ili će ti otići najrođeniji. Da, ne imenujem da se ne prepoznal, takođe je bilo u javnosti. Mogli su na druga stvar... Hoćete da kažete, možda je bilo zaprećeno njegove porodici da ukoliko one... Ne, njegove porodici, nego njemu.
da će, da ukoliko on to ne uradi, da ima dva izbora. Moglo je recimo to da bude. Moglo je neko da ga ubedi da će otići dole, da će odatle pomagati svoje porodici. Postoje stvari koje ne možemo shvatiti gledajući kroz prizmu društveno prihvatljivog. Jako čudne stvari, imamo jako čudne učitelje danas, gurue koji nas preko medija, puna su im usta ljubavi i svega, u stvari rade sasvim druge stvari. Verujte mi da nam dolazi vrlo, vrlo teško vreme gde ćemo sa šarlatanima i hohštaplarima imati što više posla. Što više posla, sada je došlo vreme lažnih proroka kojih je sve više i više. Ako bi mogli da kategorizujemo, da li to uopšte može da se kategorizuje? Rekli ste u ovom slučaju da je Mladić izmanipulisan bio na lak način, on je ipak dobitnik brojnih nagrada, pametan dečko. Genijalan. Šta su tu parametri? Da li je to emotivna ranjivost? Da li je to životna društvena margini? Ili jednostavno svako može biti izmanipulisan od strane sekte? Hajde kažem ovako, svako ima svoju slabu tačku. Uh-huh. To vam je kao recimo... Ne znam kako bih vam poređenje dao. Znači, tamo gde je najosjetljiviji čovek, on ga kljuca tamo. Da li je to ovde, onde ili ovde, kljuca ga tu gde je najosjetljiviji. A da li te organizacije obećavaju nešto prvo? Da. Šta je pokazalo vaše iskustvo? Šta je to što obećavaju? Pa mogu zavisi, recimo, tinejdžerima, adolescentima obećavaju lep život, puno devojaka ukoliko su muškarci u pitanju i kontrač ili istog pola ukoliko su tog opredeljenja, obećavaju žurke, provode, popularnost od dana. Danas je ljudima mnogo stalo do popularnosti. Pogledajte, svi bi da se pojavljuju javno, svako postaje zvezda, makar preko interneta, svako želi svaki trenutak njegove intime da se vide. Ljudi snimaju, da izvinete, porno filmove da bi bili viđeni, pa kroz to postaju veliki. A šta te deci rade za uzvrat? Sve. Sve, znači postoje lanci prostitucije, postoje mnoge stvari o kojima ćemo tek pričati. Mislim da čak i nemamo dovoljno vremena u ovoj emisiji. Ma pitam vas zbog toga šta je recimo konkretno dečko koji ima diplome, koji je radio na elektrotehničkom fakultetu, šta je on to mogao da radi, šta je to što je njemu u stvari sekta obećala da će da mu... recimo da, a da je on radio nešto za uzvrat. Postoje neke indicije o kojima ne mogu da pričam. Postoje sumnje, da. Dobro. Da, ali ja mislim, znači, nemojte... Njega niko nije ubio, on je sam sebe ubio. To je moje mišljenje, ako vas to zanima, da. Čime se sekte slade? Da li je novac u pitanju? Ili upravo taj moment da dovedeš osobu do toga da oduzme sebi život? Da dovedeš osobu da oduzme sebi život, to je ono krajnje. To je ono kad ti osoba više nije potrebna ili kad ti bude potreban primer za više njih. Inače, one koriste na sve moguće načine. Šta je cilj svake sekte? Da se kompletna ličnost žrtve sekte, nikada to nije član, to je uvek žrtva, svodi isključivo i samo na interes sekte. Vođe guruji, pune svoje džepove, pune svoje novčanike. To je njima cilj. E sada, da li te vođe imaju nekog svog vođu, da li su oni to sami ili su dirigovani direktno iz nekih centara gore, da ne kažem dole, i to je pitanje. I to je pitanje, jedni misle ovako, drugi ovako, ali činjenica je da živimo u takvom vremenu i, nažalost, ne volim da budem pesimističan i uvek smatram da svako ko ima neki bar minut na televiziji treba da bude odgovoran za ono što izgovara i da ne lupeta gluposti kao što gleda mnoge što lupetaju, šarlatane, hohštaplere i ološ, izvinite na izrazu, molim vas, ali ja nekad ne mogu da se kontrolišim kad su takvi ljudi u pitanju. Ajde, evo samo za kraj da se fokusiramo na samo ove slučaj i koja je u stvari poenta vašeg gostovanja. Šta roditelji da rade, kako da prepoznaju sektu? Nažalost, to je danas jako teško jer sekta je virus koji mutira, menja oblik. Vrlo teško ćete ih prepoznati. Vi ne možete, pogotovo momka, nek mu je laka zemlja, Bog dušu da mu prosti, od 27 godina kontrolisati 24/7, nikako. Znači, vi opet, ako primetite bilo šta čudno u njegovom ponašanju, da vam se, međutim, mali se nije čudno ponašao. Ja znam bar 4 slučajeva, nijedan naznak. Ili roditelji nisu dovoljno edukovani, te nisu primetili. Mislim, ali koliko treba biti edukovan za roditelja, to... U svakom slučaju, ako primete nešto, mogu svakako vama da se obrate. Naravno, možda nama, službi, policiji, lekaru, bilo kome. Ali ako primete nešto čudno, bolje je sumnjati džabe nego da bude ovako. Hvala najlepše što ste bili u 150 minuta. Podsjetit ćemo se slučaja koje je radila naša koleginica iz Eksploziva, Jasna Đurić, vezano za sekte.
90. godina plašili smo se i pomisli na sektu. A onda su deceniju kasnije počela samoubistva, i to dece, iza kojih nisu ostale nikakve poruke niti razjašnjenja. To je bilo pitanje Crna Roža. Sekta, jednom rečio, uništavanje. Aleksandar je mladić koji tvrdi da se oporavio, da radi i da se ne boji, ali nije siguran da i danas neko ne motri na njega. U to vreme išao je u osnovnu školu i nije ni imao predstave koliko je opasno i kako bi mogao da ih se kloni. Fizički su brzo ušli u njegov život. Usledila su praćenja, pretnje, uznemiravanja, čak i napadi. Od mene je zahtevano da izvršim ritualno ubistvo i da ubijem svog rođaka. Ako to ne mogu da uradim, da podignem ruku na sebe. To je bio jedan određen broj uboda nožem. Ja sad ne mogu setiti koji je to tačno broj bio, ali tačno je izgovoreno koliko puta u leđa i da treba se nacrtati taj pentagram preko trebuha i preko grudi, da tu treba se ostave simboli. Ti simboli su zapravo abeceda etnorijanskog jezika, koji je jezik koji je izumreo jezik pre par hiljada godina. Smatra se jezikom anđela. Koliko u tom trenutku ti imaš godina, Aleksandre? Ja sam u tom trenutku imao 12 godina. Ja sam se samo povukao, znači isključio sam bio računar, povukao sam se i nisam... Dugo nisam pričao ni sa kim o tom. Sekta više nije ono što može da se vidi i prepozna golim okom. Ne samo da su registrovane kao verske organizacije i udruženje, već se vrlo često kriju iza meditacije, kurseva stranih jezika, pa, verovali ili ne, čak i frizerskih salona. Jer većina tih problema što se tiče sekti se dešava upravo zbog manjka komunikacije u porodici. Zato što neko počne nešto i sada tu deca su najviše labilna što se tiče toga, još uvek su u razvoju, osjećaju velike nepravde u životu, osjećaju velike nesigurnosti, i onda kada neko pokrene takvu priču sa njima, oni to ne kažu roditeljima na startu i ta priča se nastavlja, produblje, i to ode predaleko. Često ode do krajnjeg rezultata. I danas imamo slučaj o samoubistvu mladih ljudi koje nisu razjašnjene. Sekta je bolest zavisnosti i proces izlečenja je dugotrajan i bolan. Nemojte misliti da vama ne može da se dogodi. Danas opasnost vreba sa svih strana, politike, sporta, reklama, jeftinih i brzih rešenja, a danas ništa nema i nije za džabe.